Da. Part, da. Dobro, kako da te opustimo? Nešto se mi stegnuti. Ma ne, Miloš, brate, trebaš Miloš. Pre nego što krenemo i posvetimo potpunu pažnju, da kažemo da imamo i gosti iznenađenja večeras. Jako zanimljivo, ali nećemo otkrivati. Mislim, biće par intervjua koji ste čekali svih ovih godina. Jest. Žan, tačno se vidi prošli put. Blago tebi u Liverpoolu. Da. Ne sam sve da pričam. Ne, rekao ti je. Rekao ti je da će posle reklame. Hoću da se opustiš i vidi samo ovo. Gaz Beton Vreoc. Gaz Beton Vreoc. Neverovatno. Super indirektno novogodišnje.